Nema Luni. Nema Đide. Nema, evo, namestio sam nogu. Uči me Nemanja da igram pikado zato što sam retardiran. Igrao sam ranije stice okolnosti. Evo ti palac. Znaš što je glupo da ti pokazujem na kameri. Srednji prst. Čekaj, ajde. Če da uzem pilu? Ajde, nemoj da te obodem sad ja. U. Sad da ti kažem. Ne, da nemoj ovako da baciš. Nemoj ovako. Ne. Ovako. Pa ne li tako. Može. Iz lakta. To, viš, kad pogodiš u ove male ovde, to ti je duplo. Znači ovaj broj, duplo. A u ove ovde ti je triplo. Tri puta ovaj broj. To samo ako... Znači ovo ti je najjače ovde da gađeš, tu imaš 60 pojena. To samo ako me se. Realno, ne postoji način da ja to pogodim, a da stvarno želim to da pogodim. Nema te razli. Znači... Dok muškarci igraju, žene, naravno, tračare. Mahnite kameri. I ovo mora sad omazno pogled s ovim krminom, brate. Da moj, kako u školi, brate. Op. Koliko je to poena? 72. 72 poena si skinuo sad. Šta vi mislite o pikadu? Užas. Ne umem. Ne, užas. Uzmite loptu. A zašto užas? Zato malo nešto... Ali pikado je sport, a mi smo debeli. Trčite. Dobro, igrate ono, barem nešto što zahteva više energije, ne znam. Seks. Ne, može i seks. Ali može, znaš kako se zove ono, kako muljaš ono po onom stolu? Masturbacija, šta? Ne bre. Seks, kako se zove? Kad muljaš ono po stolu. Kad muljaš po stolu? Da. Curling. Imaš ono... Curling. Stoni hokej. Ice hokej. Stoni hokej se to zove. To je cool, recimo. Ja. Ili kuglanje. Molim te, kako je to cool, Nemanja? Ne znam, ni ona. Znači kako cool. Evo, i ti sam na redu. Ajde. Ko ti je učio da igraš pikado? Zapravo... Nisam siguran, ja mislim da je... Šta si uradio? 111 bodova! O, bravo! Ovo je triple, brate. Bravo. Aha, normal! Šta si rekao, ko te učio da igraš? Mislim da su... da su bekvalci imali pikadu. Inače, naši gledalci baš znaju ko su bekvalci. Drugari. Drugari su me učili da igram pikado, imali su na gajbi i onda smo gađali svuda ikad. Ne. Zapravo, ne oni. Možda su i oni. Zapravo sad više nisam siguran. Ja i Miša smo imali, moj brat, smo imali na gajbi pikado pa smo gađali, ali podjednako neuspešno kao ja sad. Ne, ja sam kod nekoga sam igrao iz nemoglosti. Ha! Ali se ne sjećam kod koga. Stvarno se ne sjećam. Sam sad ja na redu. Da. Nemanja, ko je tebe učio da igraš pikado? Ja sam samouk. A gde si vežbu? A, u jednom kafiću gore na Bežani. Zove se Žambo. On je ranije radio, više ne radi. To je zato što si upropastio, ništa nisi pio, samo si igrao pikado. Ne. Nego smo mnogo pili, a malo igrali pikado. I to ih je upropastio? Jeste, veliko. Dečko mi sipao nešto u piće, ne mogu pogodim kola. I onda pobedio na kvarno. Krunić pobedio, a? Sticajem bizarnih okolnosti, da, ovog puta sam ja pobednik. Ja sam bio najgori. Klali smo se za treće mesto. Da, pa dobro. Treće sreće. Tako je. I pobednik Krunić! Ting. Dve srpske reči za vas. Share i subscribe.